Koji je vaš oglas? Za ponu kasete, jo? E, vaki to je taj. Ima i za auto, jel to? Za auto? Da. Kasete? Ne, ima i dva oglas, ima i za kola, za jugo, ima i za ponu kasete. Pa ja bi, može to i zajedno. Jel može? Ne, i jedno i drugo, nema problema. Šta, da kupite auto, jo? Da kupim auto sa porno kasetama. Pa može. E, pun auto kaseta. Šalim se. Čujte, da. Te porno kasete, to me jako zanima. Res. Koje kasete imate? Ima 25 vrsta kolaža i ovih običnih. Sad ne znam kako da vam čitam sve, ali imate zadnji oglas ispred sebe, zadnji. Pa imam, ali sam, evo, verujte da sam sad izgubio iz vida gdje je vaš oglas. Jel imate, mene zanima ono sa, malo mi je neprijatno, ono sa onim... Sa životinjama, jel? Da. Da, ima. Šta ima od svinja i ostalo? Cijela kaseta. Cijela? Da, sa tim... 3 sata. A ima sa rodom? Da. Ili ima sa rodom? Ne, nema to. A možete to da nabavite, ja bi puno platio. Nema to, stvarno nizu, nemo da. Aha. A dobro, sa svinjom, jel koje godište je svinja? Koliko je prešla i... Koje godište? Koje, mislim, jel mlađa svinja ili je svinče ili je... Da li je mlađa svinja, pa ne znam, mislim, stariji vrt. Vepar. Znači to je muško sa ženom, jel? Da. Jel plava? Ne svinja, nego žena. Pa ne znam, ima toliko kombinacija, toliko ti... Nisam ni gledao to da kažem. Pa kako znate onda šta prodajete ako niste... Mislim, mene jako zanima, jer, znate, to je sigurno skupo. Koliko je to? Pošto je? 200-400. Pa znam, to je mnogo skupo, ja to ne smijem da uzmem dok ne znam šta je. A jel od svinja samo svinja ima ili ima još nekih životinja? Ima svašta. Ima svašta? Da. A, evo, sad sam našao. Je to porno ponuda najrazrovrsnije? E, da, to je. E, vidite. E, meleskinje. Da. To sam zaokružio. To isto volim. Da. E, i volim i čičoline. Da. Koliko ima njih, kasete? Kaseta s čičolinom? Da. To ima 3 kasete. Dobro, znači, to su te 3 što imam i ja. A šta imate od ogromnih grudi? To isto 2-3 kasete, nešto novije. Mhm. A ovaj mix sandwich iz scene? To svetljene, sam scene, te 3 sata. A samo ono, samo ovaj trenuci kad sa dve? A od obdarenih ovih maloletnika šta imate? To ima i svoje na 3 kasete. E, i još me zanima ovaj vizantijski porno. To je novo nešto, to je jedna kaseta, 3 sata, italijansko na tu temu rađeno, u to dobro. A kako ću ja sad to, recimo, da organizujemo, da platim, da... Poslat ću vam poštom, pa ću se platiti po uzećem. Aha. To znači da moram da vam dam i adresu. Da. Ja sam mislio da to može nekako da se dođe, da se to uzme, da ne moram, da bude diskretno. Jel ima? Možete vi doći, ali kažem vam... Uh-huh. Odakle zvete? A odavde zovem iz Obrenovca, ali nije, mislim, nije blizu, ali nije ni daleko, kad bolje razmislim, znate? Da. Ja znam kako hoćete, možete doći, ja možete i posla čekati. Aha, aha. Znači sve ovdje što ima, i meleskinje, i životinje, da, ljudi, i crnački neki... tabo, da. I debele žene, i travestiti, bilderke, transseksual. Da. Uh-huh. A kakvi su ovo bizarni, mazohistički? Pa znate šta je to, mislim, bizarno. Bizarno ne znam, a mazohističke znam, ono kad se tuče, ona voli, uživa. Pa to je s ono gumenom odrećem predmetima lancima. A to je gumeno. Vam trebaju gume za ladu možda? Za? Za ladu, nešto mi sad fade na pamet, ja prodajem, isto imam oglas u novinama kad smo kod gumenih ovih. Ne, neće trebati, jel? Dobro, znači ja ću onda uzeti po vašem telefonu pa ću vas naći tamo. Morate reći šta ćete da vam snimim, pa onda... Pa ne rija mnogo, ja bi ovako samo, vidite, zapišite. Da. Ja bi samo te meleskinje... Da. I te debele žene... I ove transseksual, i ove starije dame, i onda još samo možda te bizarne mazohističke i nemačke privatne. Šta? I ogromne grudi. To je. I obdarene glumce. To sve, jel? I dame u drugom stanju. Da. I mađarski porno. Da. I afrički porno. E, imate hrvatski porno? Ne. E, šteta. To je sad posebno u modi, ja znam jer ja to liferujem dalje. Mate makedonski porno, to su oni burleske, smiješne. Ne,
nemate? Ima slovenačko, ima hrvatsko, nešto malo. Slovenačko, šta ima slovenačko? To neki film, Lis Boj, Pijena ljubavi, tako. Aha, je li to u dinarima ili u tolarima, kako se plaća to? Ma ne, nema to već. Nema, jel? Pa dajte, stavite tamo jedno, dve, tri te slovenačke porno. To je isto smešno, Slovenci, koji su Slovenci, oni to ne znaju ni da rade, to mora da je smešno. I stavite onda još i taj italijanski porno. I te životinje ljude, aj kad već to... Dajte sve to da stavimo. Koliko ima? 25 kaseta, jel? Da. Daj, udri sve, može, zapiši. Da. E, onda ću se ja javiti. Pa moram vam ja javiti da imam sve telefon, kad bude to gotovo da dođe. Recite mi da ne mogu telefon, to je diskretno. Dobro, zvaćete vi mene. Zvaću ja. Recite mi kako ime prezime. Đorđević. Da? Perverzomir. Kako reći? Predrogmir. Svetomir. Svetomir, da. Đorđević, Svetomir ili Svetomir? Svetomir. Svetomir, jel? Da. Dobro, Zadnja pošta? Da. Obrenovac. Kod hotela, druga ulica, levo. Tamo gdje je bio Domančić onaj, pa druga soba. Od njega, dve, levo. Pa, jeste vi došli da vam šaljem poštom? Pošaljite vi poštom, a ja ću doći. Što ćete vi doći ako vam šaljem? Pa da se mi mojiđemo. Molim? Ja ću doći da vidim i ovo ostalo šta imate, a vi pošaljite poštom, nek to ide na moju adresu. Ja ću doći da vidim to. Što ste vi poslali? Ne razumijem, ja vam šaljem poštom, a što biste vi dolazili onda kad vam pošaljem poštom? Pa da vidim, hoćete poslati. Pa ne, mislim, možete nazvati pa ću mi ja reći kada ću poslati. Pa jednostavnije da vi pošaljete, ja dođem i onda ja kad dođem kući nađem kasete, gotovo. To, mislim, to je meni jednostavnije. A čekajte, što da ja šaljem poštom ako vi dolazite? Zato što sam ja zvao prvi. Jer ako ja zovnem, a vi ne pošaljete, ja što sam džabe dolazi u Šabac. Ne razumijem vas ništa. Mislim, možete se odlučiti da vam šaljem poštom pa... Pošaljite vi poštom, a ja ću telefonom doći u Šabac. Telefonom, ja ću doći autobusom u Šabac. A zašto kad vam pošaljem poštom? Zato što ste poslali, a ja sam vas zvao. I šta onda kad dođete, ja vam poslao? Ja vam donesem pare. Ne, možete tako... To kad se šalje poštom, to ide sa otkupom, što znači... Kad taj podigne kasete, on plati. Ili kad dođete kući, onda kući vam dan kasete. Čekaj, to nije video klub. Ja ne. Moram da otkupim. Sad, da, ovdje. A ja računam video klub, rekao da se... Jel to otkup na, da kupi se, mora? A šta ste vi mislili, da se iznajmljuje? Pa da. Nema, to se plaća, to se otkupuje. Pa ne, nije. To su kasete koje su za prodaje, to nije. Ja sam mislio da je to video klub, računam da mi pošaljete, a ja moram dođem da se učlanim, da sve to... Ne, nije, to je prodaje kasete, piše. Ništa, to meni neće odgovarati, jer onda bi morali često se viđamo, a ja to diskretno bi voleo, znate. Ništa. Ništa, onda prijatno. Prijatno.